Ladies and gentlemen, jedno izdanje emisije Don Show. Ja moram da se pohvalim da za večerašnju emisiju imam kao goste sve same profesionalce u svim mogućim profesijama. Da ne bih pričala mnogo, kao što to obično znam, ja ću krenuti da najavljam svoje goste kojih, boga mi, u ovoj emisiji imam malo više nego što ste obično navikli. Ali znate kako se kaže, kad gosti nisu besni, ni kuća nije tesna. Za sam početak, moj prvi gost za večeras, po prvi put u emisiji Don Show, najveći mađioničar
u Srbiji, a Boga mi šire, do sada je radio na pet kontinenta. Dami i gospodo, večera sa nama, George Diamond. George, dobro večer. Dobro večer. Nisam nešto pogrešila kad sam rekla jedan od najvećih mađioničara, mogu da kažem posle Davida Copperfielda? Pa dobro, to lepo zvuči, naravno na publici je to da proceni. Ali imaće radno prilike da vide šta George kako radi ne. I gde se radi. Ja sam rekao, onako kratkim crtama, naravno bit ćemo malo više, yes. Na pet kontinenta, tako da. Da, bukvalno znači po celom svetu, na svih pet kontinenta, tako sad malo i ovde krećemo sa tim, sa nastupima i eto, tako. Pričat ćemo malo više o tome, da ja samo najavim drugi goste, ako smem, naravno. Nećeš učiniti nešto da nestanu moji gosti. Neću. Kao da ostanem ja evo, sam, obećavam. A gosti... Evo, obećavam. Pa, obećam. To posle emisije. Posle emisije, da. Ako ti iznervirao, pa ću nestati. Dobro. Moj drugi gost za večeras, ja mislim, pa trenutno na ovim prostorima, a mogu da kažem na prostorima Srbije, najbolji saksofonista, trenutno najslušaniji, takođe profesor klarineta, ali ja volim više da kažem najbolji saksofonista, sa nama večeras Šarović Aleksandar, zvani Sale Saks. Sale, dobroveče. Dobroveče vam. Treba da kažem Sale the Saks, Sale, kako da kažem, kako bi volio te najbolji? Svijedno. A on je ovo najbolji saksofonista na našoj teritoriji. Doduše Srbija, pa naša zemlja se malo smanjila, da. Nešto smo beše nekad bili veći, sve nas je manje i manje, da. Ali što nas je manje, bolje je za vas. više slušanija, tako dalje. Pa recimo. Sale, ajmo samo u kratkim crtama pa ćemo naravno pričati malo više o tome. Ti si profesor klarineta. Profesor klarineta u srednjoj muzičkoj školi. U Lazarevcu sam. To mi je ono zvanični posao, ne znam više ono što nije državni. Dobro. Svira po klubovima, tako da znam, manifestacije. Na Megatrend fakultetu radim. Da, na Megatrendu možemo te vrlo često ovaj čuti. Jeste. Zabavlja studente. Da. Dobro. I studentkinje. I studentkinje. Izvini što sam zaboravila da kažem, i studentkinje naravno. Da. Pričat ćemo naravno malo više o tome, samo da ja najavim treću gošću za večeras. Večeras po prvi put takođe u emisiji Dono Show, jedna mlada, prelepa gospođica koja je zapravo pre par godina bila maneken. Jer ne znam zašto je ona odbacila tek tako manekenstvo tu svoju profesiju, kad i sada izgleda perfektno, verujte, kao da je sišla sa neke manekenske piste. Sa nama večeras Suzy Q. Suzy, hello! Dobro večer, hello! Pa dobro, zašto ti više se ne biš manekenstvom, tako? Ne, hvala Bogu. Mislim da sam prevazišla i sa godinama i uopšte sve dolaze neka nova, mlada, lepa deca. Jednostavno... Ali Suzi uvijek izgleda bolje od mnogih mlade dece, moram da kažem. Pa, hvala. Suzi mi je večeras ušla na Splav Otar, da mi smo svi rekli ovo manekenka neka, ali Suzi više se ne bi u manekenstvu. Hvala, da, i to zadnjih verovatno, mislim verovatno, ja mislim da je to 10 godina unazad. Mm-hmm. Znači, definitivno sam prestala sa tim, to me više ne interesuje. Uhvatila sam se mikrofona. Suzana sad peva, imat ćemo nama prilike da čujemo naravno. Pesmice i za koga izdali sve. Jel mogu sad da najavim još dva moje goste? Sme, Suzi, Onu lepu polovinu. Pa ja večeras... Za sve mlade, lepe devojčice, naravno. ne, ovo je bila ekstra najava. Ekstra najava, evo ja i Suzi zajedno najavljujemo. Apsolutni favorit, apsolutni... ja ne znam prosto kako bi ga nazvala njega, svi tinejdžeri, a što tinejdžeri nego što... Nemoj tinejdžeri, bolje tinejdžerke. I mi malo stariji, obožavamo. Dobro. Najbolji pevač svih romantičnih melodija koje postoje. Ja mislim da će večeras nas apsolutno pratiti duplo više publike nego inače. I to sve zbog mog večerašnjeg gosta, gospodina Bojana Maravića. Bojana, dobroveče. Smo krenuli ja i Suzi, onako, ja prosto ne znam, malo ona, malo ja. Dobroveče, ni majka mene bi ne hvalila. Ni majka, veruj mi da ne bi, ali ja sam večeras imala, ja moram da kažem gledocima, pošto imam mlađu sestru, ona mi je rekla, molite večeras za mene autogram Bojana Marovića, što mi do sada nikada nije tražila, ali nikada, evo stvarno, ovo je prvi put, do duše, dobila je autogram. Meni je čast, meni je zaista čast, što, eto, sa svojom muzikom, okupljam ljude nekako, ne znam, prešao sam svoje granice. Ali ti diraš u srce pravo svojom pjesmom, što bi rekli i Crnogorci, je tako? To je najbolje, kad tu uđe pjesma, onda nikad izađe to tako. Ako je romantična i ako dopire do srca,
Pa ne može baš svaka pesma da... Pa ja strudim da mi svaka pesma bude takva, mislim, ne znam, cijelog života slušam takvu muziku, a i pevam takvu muziku i sada nešto drugačije, ne znam, mislim, bio smiješan kao pesma tako da... Dobro, Bojane, pričat ćemo naravno malo više, ja samo da najavim, ako smo imali poslednju gošću, večeras nas ima malo više, moja poslednja gošća je takođe jedna slatka, simpatična devojčica, devojka, sad za ovo devojčica ću dobiti verovatno piće posle toga, verovatno će me častiti, sigurno je znate, sećate se, ona je svojevremeno krenula sa grupom 3KFX, pojavila se, ja mislim, 2001. godine već, ili već 2003. se pojavila, ja mislim, i na Sunčanim skalama, ali bolje ja da pustim nju da ona sam u sebe najavi, kad smo kod tih festivala, bilo ih je dosta. Ona je sada izdala, naravno, samostalni svoj CD, ja nisam sigurna, mislim da je drugi po redu, samo da je najavim, Ena. Ena, dobroveče. Dobroveče. Ja sad šta sam rekla, Bog će znati, s obzirom da je meni barmen sa ovog splava Otrada večeras napravio takav jedan koktel, dragi gledalci, da sam ja, kao što čujete, malo više propričala nego obično, malo sam popila više, ajmo, molite me, spasi večeras. Spasit ćete malo kasnije, uglavnom sva što si spomenula ima tu... 99. Više, 3KFX-a, tako. Da, album s 3KFX-om, pa onda prvi samostalni album 2001. Dobro. Pa drugi 2003. Sada, i sada. Znači ovo 2007. je koji CD? Pa treći samostalni. Treći samostalni, tako. Da, i najbolji do sada. Neće biti ona klasična priča kao ovaj album najbolji do sada. Mislim, zvučat će tako, ali stvarno najbolji do sada. Pričat ćemo malo kasnije o njemu. Više. A za ono, devojčica, hvala ti. Hoću mi dobiti poslije. Hoćeš, pošto nisam baš devojčica, sudeći po tome kad sam počela muzikom da se bavim, ali dobro, hvala ti. Ja volim te komplimente. Dobro, poslije mogu ja da dobijem neki komplimente? Možeš. Dobro, sajte se do pred kraja emisije. Važno. Možda sam rekla mojim gostima večeras da u prvom delu u emisiji Dono Show obično volimo da se hvalim. E, gospodine Đorđ, kad smo kod tog hvalisanja, odakle ćemo krenuti? Ti si već sa 6 godina krenuo da se baviš nekim, ja to zovem čiriba, čiribu. Tako je. Kako je krenuo? Ajmo malo da čujemo, da uputimo naše gledalce o jednom od najboljih naših mađioničara. Hvala. Naših, a posle ćemo čuti, da li si tu posle David Copperfield number 2? Kažem na publici da proceni, naravno. A jeste, ja sam krenuo da se bavim magijom još kao dete. Jednostavno, negde sam video mađioničara i mnogo mi se to dopalo. I to je slučaj sa većinom dece u današnje vreme, kad vide nastup nekog mađioničara, požela odmah, momentalno, da budu mađioničari. Ja sad, ja sam u toj mojoj želji malo istrajao više. Već sa nekih 6 godina sam počeo neke svoje prve sitne trikčiće da učim i da vežbam, a već negde u 7. i 8. godini preko mog tate upoznao sam jednog pravog profesionalnog mađioničara koji je pristao da me uvede u tajni zanate, da tako kažem, i tako sam počeo da vežbam, da učim, i krenuli su već prvi neki nastupi, mislim, školske priredbe, pionirske smotre i tako dalje, i već svoj prvi profesionalni nastup sam imao sa 15 godina i tu su već krenuli neki nastupi. Zatim ide ta faza mog boravka u Sjedinjenim Državama, gde sam proveo dosta vremena. I sad, u Sjedinjenim Državama magija, mađioničarstvo je jako razvijeno kao grana show biznisa i to postalo, rekviziti su mi postali dostupni, neko znanje, knjige iz magije sam mogao iz školske biblioteke da uzmem i tako. I jednostavno tu sam krenuo sa tim nekim ozbiljnijim pristupom magiji i tu su mi krenuli već prvi neki nastupi po onim, oni to zovu comedy clubs, to su znači ovi klubovi gde njihovi komičari recimo imaju svoje večeri i svoje show programe, po nekim restoranima i tako je polako klupko magije krenulo da se odmotava. E sad, ono što je interesantno reći je to da ja imam igračko obrazovanje po profesiji, znači baletski igrač, tako da sam jednostavno u svojoj karijeri spojio nekako te dve stvari. U mojim show programima danas ima puno koreografskih elemenata, scenskog pokreta i tako, znači igrači takođe u velikim nekim nastupima. I sad, no da se vratimo na taj period, znači kad sam se vratio iz Sjedinjenih Država, bio sam apsolutna atrakcija ovde jedno vreme, znači baš su mi
krenuli ti nastupi, istovremeno sam igrao u pozorištu, na Terazijama, kao i u Narodnom pozorištu, a već su sledili prvi neki pozivi za inostranstvo i tako i jednostavno krenuo sam iz jedne zemlje u drugu, negde sam se više zadržavao, negde manje, tako već negde, jako značajne su mi tamo 94. 95. godina, dve godine sam živeo u Africi. Baš sam htela te pitam, koja još zemlja osim Amerike? Da, to mi je baš ostavilo pečat na mene, Afrika mi je nekako kontinent magije, nekako kontinent gde sam ono tu neku magiju doživeo, ne samo da sam izao, nego sam bukvalno ono osetio svugde, sve je magično u Africi. To je bilo Zimbabve, Zambija, Namibija, Botswana, Južna Afrika, tako dalje. Zatim su krenule opet ono kraće neke turneje po Evropi, zatim po dalekom i bliskom istoku, Australija, Južna Amerika. I eto tako, danas najviše nastupam na ovim velikim brodovima, turističkim velikim brodovima, znači to je kao headline entertainer, znači to je kao vodeći zabavljač na brodu, imam svoj show program i zabavljam goste raznih nacija i eto tako. Sad, u ovom periodu sam rešio da malo kad jednostavno publika u inostranstvu je dosta imala već prilike da vidi te moje nastupe, onda sam rekao zašto ne bi to malo i ovde krenulo, tako da sad i ovde kreću ti nastupi po noćnim klubovima, po diskotekama, kabarejima i tako. Zatim isto dosta sarađujem sa raznim kompanijama gde radim te korporativne nastupe, prezentacije, proizvoda i tako. I to, magija je jednostavno i u Srbiji zaživela. Napokon, da imamo jednog pravog mađioničara. Mi mogli sada da vidimo ovaj neki deo s tih tvojih čiriba-čiribu dešavanja? Kako da ne, evo kazat ćemo čiriba-čiribu i sad ćemo da pogledamo. U prvi put u emisiji donošao George Diamond, najbolji mađioničar svih vremena.
Evo, dragi gledalci, videli smo kako to izgleda kada George Diamond pravi svoje čiribačiri mađice. Ja se nadam da do kraja emisije mi nećemo nestati odavde. Naravno da se ja sada vratim na drugog gosta, Saleta saksofonistu. Sale, ajmo malo da se pohvalimo kako je sve krenulo. Po ništa, kao malo. Kako baš klarinet u stvari? Ti si završio muzičku akademiju? Završio sam muzičku akademiju u Beogradu. Klasi profesora Milanka Stefanovića, koji je jedan od naših najvećih klarinetista. I onda sam, ne znam, dopao mi se saksofon i usput sam krenuo i saksofon da učim kod klarineta i sad uglavnom svira saksofon, pošto ima najviše posla sa saksofonom. I gostujem po raznim klubovima, diskotekama, kao... Da, u kojim klubima te možemo trenutno vidjeti? Pa trenutno sam uglavnom u Beogradu. Kao što sam te ja videla u jednom? Pa sviram, ne znam, na Blave Watchu, Splavu, klubu Opium, Splav Amsterdam, restoran Lagust, Kepasa, ja se nadam da ćemo imati prilike i ovdje tu da te gledamo, da te slušamo. A što da ne? A što ne bi mogli? A što ne bi mogli? Dobro, reci mi srednje, mislim da si mi rekao da predaješ... Da, inače sam profesor klarineta u srednjoj muzičkoj školi u Lazarevcu. Nadam se da ću uskoro postati profesor na Megatrend fakultetu, ima nekih tu najava, razgovora. Veliki pozdrav za gospodina Miću, za Megatrend univerzitet. Naravno. Da mašemo. Naravno, jedan od naših sponzora. Sale, da li bi mi mogli da čujemo nešto, evo malo da privatizam emisiju pa da čujemo nešto za moju dušu. Šta bi smo mogli da čujemo večeras? Pa sa bendom sam uspeo da odsviram jednu. Mislim, ja znam da je tvoja jedna od omiljenih pevačica Randy Crawford, pa sam onda ja teo tebe da obradujem, pa sam sa tim bendom uspeo da to nešto manažmam, pa da ti odsviram i da ti to čuješ, da viš kako to zvuči. Prvi put mi se došao Sale, saksofonista, najbolji saksofonista svih vremena, prvi put mi se došao. We'll be right back.
evo, nakon ovih predivnih nota saksofona i našeg saveta, opet slovo S, ali ovoga puta Suza Q. Pa ja moram da te pitam, Suza, kako Suza Q, zašto Suza Q? Odakle taj navik? O, moja kuma Jasna je presudila o tome. Suza Q, kratko jasno, Rolling Stones i Suza Q, mitska ličnost, jedna jaka žena, borbena. Ja, čiči, kao ja. Čekaj, sad će skopiti na teretane. Eto, po tom, definitivno po tom. Dobro. Ajmo malo da se pohvalimo kako je Suzana Kretić u stvari započela svoju karijeru sa imenom, tako? I to je bilo kada, koje godine, kako? 98. 99. Da, tačno tako. Bila jedna nekada, jedna mala plavušica sa dugom kosom, sada je jedna crnka, starija, jel? I zrelija i pametnija. Pa eto, tako su počeli ti moji koraci da se opredelim ono, za muziku. Gde ste se ti ili meni upoznali? To je bilo nešto, jao, kako beše, svi ti pasaži, jao, tako? Jao, da. A dobro, to je bila jedna revica u svi ti pasaži, u stvari kad se svi ti pasaž tek otvorio. I tako je krenula naša saradnja, hoćeš, reviju, nećeš. I meni je prišao, rekao, hoćeš, ti si rekao, da, naravno. Zašto da ne, u stvari, tako je krenulo i krenuli smo ono, prvi nastup, drugi, treći, pa smo videli da je to ono, da ide, da se osladilo. I tebi se sada osladilo, ti sada radiš za Bipo, tako? Ne, ja sam CD izdala za Renome, da. Ja se zahvaljujem mojoj izdavačkoj kući. Stvarno su mi maksimalno izašli u susret. Eto da pomenemo samo ljude koji su radili, mnogi ljudi sa ovih prostora i naravno tamo sa one strane reke. Znaju ko su Jasmina i Milenko Jakšić, znači brdo hitova, Južni vetar, Luis i tako dalje, znači mnogo hitova iza njih. Nadam se da će i u mom primjeru biti dosta hitova. Aranžmane, Raško Razvigor Spasojević, Nikola Pejović, znači bez kojih stvarno to ne bi zazvučilo onako kako zvuči i ne bi bilo upakovano. Kako je trebalo? Lepo. I naravno da ne zaboravim Renome Sound Studio, gde sam se osjećala stvarno jako lepo, kao u svojoj kući. Šta ti treba, kad ti treba, donesi, odnesi, stvarno sve. Dobri ljudi slušaju sve. Divni. Sve čuju i sve vide. Veliki pozdrav. Dobro, Suzo, šta bi mi sada mogli da čujemo? Ajde za početak, nadam se da neće da se ljudi naviknu na propuštene pozive. Pa prvi put, Suza Q i pesma Propuštene pozive.
još jedno, ljubavi moja, propušteni pozivi, a greška moja, nazovi još jedno, sa novo boja, propušteni pozivi, ne znam im broja, nazovi još jedno, ljubavi moja, propušteni pozivi, a greška moja, nazovi još jedno. Još jedno, ljubavi moja, propušteni pozivi, a greška moja, nazovi još jedno. Urologa širom sveta govore da su najčešći urološki problemi koje savremeni muškarci imaju vezani za poremećaj seksualne funkcije, dakle problemi sa potencijom, zatim tegobe koje prouzrokuje prostata, kao i urinarne infekcije. Ukoliko imate neki od pomenutih problema, naravno, potrebno je da se radi lečenja obratite svom urologu. Dodatnu pomoć možete potražiti u apotekama u vidu dijetetskih proizvoda Potencijal. Liniju Potencijal čine tri proizvoda. To su Potencijal, Prostate Potencijal i Ura Potencijal. Potencijal ima pozitivan uticaj na seksualnu funkciju muškarca kao i na njegovu potenciju. Osim toga, ovaj preparat veoma blagotvorno deluje na opšte zdravstveno stanje, jača snagu, izdržljivost i psihofizičke sposobnosti organizma. Prostate Potencijal se preporučuje kod uvećane prostate, učestalog i otežanog mokrenja, kao i kod hronične upale prostate. Uropotencijal se koristi kod urinarnih infekcija koje su najčešće praćene učestalim i bolnim mokrenjem. Također, ovaj preparat ima pozitivan uticaj na funkciju bubrega i mokraćne bešike. Osim pojedinačne, preporučuje se i kombinovana primjena